Imamo beli lukac je 30 dinara glavice ili 400 kg, ovaj crni luk je 60, crveni 70, orasi 1200, pasulj 300. E sad da krenemo na ove gotove proizvode za one domaćice koje ne vole baš da spremaju, eto prave prilike dođu na pijaci i kupe, šta nudite? I to sve domaće, organska hrana, naš proizvod, imamo ajvare. Koliko? Ovaj pesto, imamo i vlagi i ljuti zlat. Imamo ovaj slatko, imamo ove ljute paprike, slatko je 500 dinara tegla. Imamo mešane ove paprike, belolučene, mislim pečena, da, 400 je ona. Onda imamo ren, od kilograma je 400, od pola kila je 200 i imamo brašno naše domaće 80. To vodenica neka stara. Ja lično, ja sam bio mlinar u struci, lično meljam, lično proizvodimo kukuruz. Vi garantujete za kvalitet? Kako da ne? Da li su sugrađani ostavili zimnicu ili još uvek kupuju? Pa 99% su ostavili, još malo dopunjavaju, možda neke 90% su ostavili. Malo se dopunjava, sad malo jača prodaja, pošto danas je nedelja, slava je u sredu, onda se malo kupuje više, malo ovi juče su slavili svetu petku, pa onda je dokupljivanje. Šta se najviše prodaje ovih dana na Lečovičkoj pijaci i kakve su cene? Da li su skočili u odnosu na prethodni period ili možda su se snizile? Pa, znate šta, nisu cene skočile ništa, malo je možda je palo, prodaje se ostaje isto na 100 dinara, bilo je i 120, pa je to malo palo na 100 dinara. 280 dinara, to je već duže vreme. Repa je 80 dinara, paprike su razne, znate cene od 80, 50 do 180 dinara. Crvena čak ide 180, 120, 140, zavisi od kvaliteta. Se drže bolje 100 dinara, kad bio je malo padu, danas je 70 dinara. Znači, bilo je strašno jaka cena, te salate, 30-40 dinara, lokvice, što ti ja znam, rena, celera, sve ostale iste cene. Naišli smo na tezgu gde je paradajz nekako jeftin krajem oktobra. Odakle ste vi? Ja sam iz Plaskovca. Kako ovako jeftin? Ne, ovo je najsitnija klasa 30, malo krupnije 50 i 80. Imamo tri klase i tri cene. Ima li paradajza u velikim količinama u ovo dobu? Pa slušaj, ja sam imao dosta i još ga imam, ali već je pri kraju. Približava se kraj, još malo je Sveti Luka i dosta je za ovu godinu. Kakav je ovo paradajz? Ali može da se ostavi za mlevenje, zimnicu? Pa da, to je paradajz na otvorenom polju što raste i super, baš za meljavu i koliko je mušterija kupilo od mene i zadovoljno i sada ga uzima za salatu ekstra. Kako ide prodaje? Pa nije loš, valjalo bi da je bolje, ali nije loš. Šta sve prodajete i kakve su cene? Cene su od 80 do 120 dinara, ali vikendom je malo žešće, bolja prodaja, ovim radnim danima je pijaca skoro prazna. Tako da, sve u svemu nije loše, ali tako koji dan. Šta još prodajete pored paradajza? Pa prodao sam beli luk, domaće bundeve, crni luk, toga više nemam jer nas je u Belosadu potrefio grad ove godine, konkretno mene dva puta, tako da od crnog luka nema više ništa, istrulio je i uništenje. Od paradajza nešto se popravilo, nešto ima, ostalo je. Ovaj prolesni domaći luk je 500 dinara. Kupuje narod beli luk, da se štiti od virusa. Imam redovne muštere koje baš redovno ga uzimaju. Jer ima i ukus i miris, onaj baš pravog domaćeg luka.